Gago, Dragane Bjelica, dobro jutro. Dobro jutro. Kako je lepo jutro u Poljskoj kad se pobedi prethodne večere. Kako da ne, kako da ne. Prelepo jutro. Pravo da kažem, Nešo, baš smo oduševljeni jučerašnjim danom. Imali smo težak put ovde. Putovali smo 12-13 sati, ja sam mislio da je do ovde autoput, međutim, samo je do Slovačke, do jednog dela autoput, posle toga je magistralni, putovali smo dugo, koliko smo uspeli se odmorimo, odmorili smo se i imali smo težak dan, prvo ujutru kvalifikacije, onako relativno teške, španci neugodni, dobili smo 21-18 i posle toga za prolaz sa Litvancima smo imali još jedan meč. Pobedili smo u produžetku, nije bilo uopšte lako. Međutim, dalo nam je, nekako nas je zadovoljilo trenutno, znači dokaz kvaliteta i okrenuli smo se na narednom meču, to je bio sa Partizanom meč. Za moj ukus smo odigrali odličan meč sa jednom fenomenalnom ekipom koja nama ne leži, zato što su njihov najniži igrači otprilike viši od mene i od Đoneta i od Duleta, i svi ostali su oko 2 metra plus minus par santimetara, tako da nam ne odgovara ta ekipa. Igraju dobro, se kreću, dosta se otvaraju dosta guraju loptu dole, što nam ne odgovara, ali smo imali otvoren meč, izgubili smo, imali smo 2 penala na 18-17 i promašili smo oba penala, izgubili 21-17. Posle toga Partizan gubi od Omahe, Amerikanaca, gubi i neizvestan meč, međutim izgubili su 21-19 na kraju, što je nama otežalo celu situaciju. Ja smo morali da dobijemo 21-16 Amerikance, najviše da nam daju 16 poena da bi prošli grupu. Meč smo shvatili ozbiljno, ali opet rasterećeno, bio nam je cilj da igramo igru koju smo igrali do tada, da ne izmišljamo, da nas ne povuče lopta. Amerikanci su strašni fizički, svi zakucavaju, brzi su, tako da smo ih iznenadili mi našom agresivnom odbranom i kolektivnim napadom. Iz toga se otvorilo neke fenomenalne stvari koje su dobre za našu budućnost. Nikola Đonović se probudio, fenomenalni par ulaza imao. Dule je ceo turnir igra na neverovatnom nivou, šuterskom, normalno igračkom. Sale je isto odličan. Ja tu, može se reći, dirigujem onako samokritički, dosta solidno, može još bolje, ali pokazujemo da smo u svetski nivo, da možemo da igramo sa svima, što je jako bitno, i to je to u vezi sa tim prvim danom. Evo sada imali smo onako lepu noć, odmorili smo se super, evo sad doručkovali, sedeli tu sa nekim velikanima ovog sporta, Bulut je sedeo s nama, pričali smo, i još neki igrači, Milutinović iz Partizana, Stevanović, pričali smo svi na doručku o nekim ovako sportskim stvarima i okrećemo se ovom novom meču sa Litvancima. To je Marijampolj, litvanska ekipa koja nas je dobila u Samoboru pre 7 dana. Čvrsta ekipa, jaki su fizički, imaju i dobre ruke, dobre šuteve, imaju i unutrašnju igru, međutim, u dosluhu, u dogovoru sa našim trenerom, direktorom, sa igračem Rašićem sam bio i dogovorili smo se određene principe da postavimo za ovaj meč, i mislim da ćemo sad, kad se sedemo svi, dogovorimo se da će to biti dobro i da ćemo biti konkurentni i biti u šansi da pobedimo ovaj meč. To je četvrt finale. Ko su ostali timovi, koji su parovi, i šta bi nam sledilo, daj Bože, da dobijemo Litvanca?
ovako, mi smo treće ili četvrto četvrt finale, a ukoliko dobimo, idemo na pobednika duela Lozana protiv Poljaka, ne znam tačno kako se zove poljska ekipa, ali odlična poljska ekipa. Za Lozanu igra jedan od najboljih igrača ovog sporta, ovaj Dušan Domović Bulut. Odigrao je fenomenalno prvi dan, on nije igrao skoro dve godine na ovom nivou, Challenger Masters na svetskom nivou, nije igrao ni za koga. Imao je neku kaznu, Lozana mu je valjda platila kaznu, igraće za Lozanu do kraja godine i oni su onako jedna dosta dobra ekipa, iskusna. Biće teško i njima protiv Poljaka, mislim da će pobediti, tako da su, ukoliko mi budemo dobili, najverovatnije ćemo ići na njih, na Lozanu. S druge strane su Partizan igra protiv Pekinga, to je dva Kineza i Lasmanis i Mijezis, olimpijski prvaci, to je protivnik Partizana, a ovamo Antwerp igra sa, stao mi je mozak trenutno, ali to su druga dva četvrt finala. Tako da nama bi ogroman uspjeh bio da pobedimo, time bi najverovatnije opet bili u tri ekipe, što bi nam opet dalo novi Masters, mada i ovo sjajan rezultat iz kvalifikacija doći u prvih osam. Normalno ne zadovoljavamo se, ali najbitnije meni i mojim saigračima je najbitnije da u kontinuitetu poštujemo principe, da igramo našu igru i da pokušamo tim ponavljanjem neke igre da živimo. Najbitnije nam je da ne iskačemo iz toga sad ovaj meč, da odigramo odgovorno, u napadu lepršavo i nek bolji pobedi.